Mi smo ušli u sertifikaciju 2010. godine, kao jedna od prvih opština u tom periodu. Naravno, dosta nam je značila podrška NALED-a, ali i podrška ministarstva u to vreme, ministarstva ekonomije i financije, ministarstva za regionalni razvoj. I prošli smo ovih 12 kriterijuma, ukupno 84 oblasti, sa dosta pažnje i dosta toga smo naučili. Dakle, to je za nas u Pirotu bio prvo interesantan test da vidimo kakva nam je stvarno lokalna administracija, jer mi svi na lokalu pričamo da smo proaktivne lokalne administracije i da čekamo investitore raširenih ruku, a kada investitor dođe vidimo da imamo dosta problema i unutar same opštine. Verujte mi da kad smo držali sastanke onako zajedno iz svih resora, videli smo koliko zajedničkih tema imamo, koliko možda jedan druge ne poznajemo ili znamo, i dobili smo taj sertifikat 2010. godine i nije bilo lako tako. Jer smo ostvarili sve kriterijume i nije to pro forme kao što neko misli. Evo i sad ste čuli da su učestvovali pet opštine, a da dve nisu dobile. A za godinu ili dve vam sledi resertifikacija, dakle ponovna provera tih kriterijuma. I kad su nama iz NALED-a predložili da uzimamo tu resertifikaciju i regionalnu sertifikaciju, mi smo imali ponovo bojazan, iako već 3 godine provodimo taj postupak, da li ćemo sve te kriterijume ispuniti. Na sreću smo ispunili i dobro je što se to širi, dakle, borba za nekog investitora i za konkurentnost jeste na nivou čitavog regiona. Investitori se ne kupuju u piljarama, ne možete dođeti da kupite dva investitora, nego svaki od naših gradova, pa i od naših zemalja i Srbije i okruženje mora da ponudi nešto kvalitetno investitoru. Kad se tiče lokalnih samouprava, onda je to sigurno poslovni ambijent, efikasna administracija, jasne procedure, postojanje kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, planovi koje svaka opština ima, da se zna u šta mi želimo u narednom periodu da ulažemo.